Danas smo obišli školu Sveti Sava sa svim nadzornim organima da se uverimo, dakle, da je to sve zaista sve završeno. Obavili smo i primopredaju još pre praznika, tako da su sad sve nedostatke koje smo uvidjeli tokom primopredaje uklonili i dalje uklanjaju. Obavit ćemo ispitivanje, dakle, vodovodne mreže protiv požarne zaštite kako bi zaista sve bilo spremno za dečicu. Sve klupe, sve učionice su, dakle, spremne za rad i za nastavu. Planiramo otvaranje 17. maja, dakle u petak. To će biti svečano otvaranje potpuno nove rekonstruisane škole. Ukupna vrednost svih radova je oko 145 miliona sa PDV-om. Dakle, sada zaista imamo energetski efikasnu školu po svim standardima i jedva čekamo da nam se đaci vrate u klupe. Ovom prilikom bi još jednom naglasila da je ovo jedan od projekata koji smo odradili u odličnoj saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike i da je ovo nastavak saradnje. Dakle, već smo imali uspešno odrađena dva projekta. Ovo je odlično prošao, a planiramo i naredne. Zahvalila bi se takođe i roditeljima i đacima koji su imali strpljenje da idu u druge škole, ali to je bilo i rad njihove bezbednosti i sada ćemo zaista imati kompletno novu školu. I posebna zahvalnost direktoru škole i svim zaposlenima, oni su bili, da kažem, aktivni učesnici tokom celog procesa rekonstrukcije i dali su svoj doprinos, dakle, i u novom rasporedu i uopšte u sređivanju škole. Kako to funkcioniše, nadzorni organ? Da li i kancelarija šalje svoje ljude da provere kvalitet izvršenih radova u samoj školi? Dakle, projektnu dokumentaciju finansira grad Pirot. Projektna dokumentacija se radi po instrukcijama Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i po završetku izrade projektne dokumentacije mi šaljemo to u kancelariju koja daje svoje odobrenje. Posle odobrenja se potpisuje ugovor. Po, dakle, potpisivanju ugovora se raspisuje javna nabavka u kojoj je grad Pirot investitor, a sve radove plaća Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Jedna od obaveza grada Pirota je i finansiranje i odabir nadzornih organa, dakle, u svim oblastima, tako da ti nadzorni organi tokom celog procesa projekta nadziru radove i posle daju svoje izveštaje o tome, a takođe imamo i lice koordinatora ispred Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima koji zajedno sa nadzorima i sa, dakle, gradom, investitorom obilazi školu tokom celog procesa